Akcenti, dikcija, dinamika govora, ništa od toga nije problem Anđeliji i Rastku. Vole da čitaju, vole i da recituju. Da su u tome među svojim vršnjacima najbolji u okrugu, potvrdio je žiri na okružnoj smotri recitatora. Na okružnoj smotri sam recitovao Nosač od Miroslava Antića. Ja i nastavnica smo krenuli da se pripremamo od početka februara. Tad sam i krenuo da učim pesmu. O čemu govori ova pesma? Govori o detinjstvu Miroslava Antića, gde je on naučio da nosi zemljenu kuglu. Ja sam recitovala pomalo tužnu pesmu sa verovatno srećnim krajem, Elizabeta Georgijev. I u toj pesmi se radi o jednoj devojčici koja, po imenu Elena, koja je tužna zato što nema ni brata ni sestru, a na kraju se to sve promeni i dobije i brata i sestru. Da govorom prikažu emocije uz tačnu akcentuaciju, vežbali su, kažu, nedeljama. Pripreme, da recitujemo, da vežbamo akcentuaciju. Prvenstveno mi pesma leži, ali znam da mogu da osetim te emocije u pesmi i da je prevedem na svoj način. Mi moramo da razumemo pesmu da bi je recitovali. Svakog dana po malo sam vežbala. U tome mi je dosta pomogla moja komšinica, koja je inače glumica, Saška Stojanović. Nije bilo nešto onako naporno za mene, ja sam pesmu baš videli smo da mi leži. Anđelija i Rastko će ove pesme recitovati i na Republičkoj smotri, koja će sredinom maja biti održana u Valjevu. U kategoriji starijeg uzrasta Pirotski okrug predstavljaće Helena Stojanović iz Dimitrovgrada, koja recituje pesmu Pismo ljubavi Sanje Mikić.